Pa mislim da smo lepo otvorili utakmicu u prvom poluvremenu, igrali smo domaćinski, pravo, agresivno, lopta išla kako treba. U drugom malo loše smo krenuli, ovo opušteno, i primili smo gol pred kraj, to ne smije da se dešava, ali mislim da će biti sve bolje u narednim utakmicama. Zadovoljan sam, mislim, treba da bude to još bolje i mislim, nadam se da će biti iz utakmice u utakmicu. A samo da ponovim ovu igru, mislim da neće biti problema nadalje.